ja sam rođen u jednom selu kod Kragujevca. Završio sam gimnaziju u Kragujevcu, tamo je maturirao. Završio Rudarski fakultet u Beogradu sa odličnom diplomskom ocenom. Radio sam projekat baš na otvaranju rudnika Majdanpek, površinskim kopom. I na moju sreću to mi je posle poslužilo da taj projekat i primenim kad je došlo do otvaranja rudnika. Jer sam tada već bio postavljen od tadašnjeg direktora Vizjaka za prvog upravnika površinskog kopa i odgovoran, pošto je to bilo, to je bila investicija u sopstvenoj režiji, kako se to zvalo, imala je karakter svih investicija koje su izvođene inače, kao što su građevinska preduzeća i druga, možda montažna i tako dalje. I mi smo, znači, vodili isto dokumentaciju kao što se za sve investicije tada vodilo. Znači, ja sam bio upravnik tih investicija za otvaranje kopa. Zadatak je bio da se skloni jedan deo mase jalove koja je pokrivala rudu, da bi se došlo do rude. Ta jalova masa, kako su je geolozi procenili, je imala debljinu negde od 15 do 20 metara iznad rude. Rudno ležište je jedno prostrano, skoro 2 km i nekih možda 200 i nešto metara širine, sa terenom jednim koji je imao na dva kraja dva brega, pa po sredini malo neku uvalu i tako dalje. Tako da je ruda na neki način između ta dva brega bila u toj uvali i negde je bila deblja, negde preko tanja. Po mojim planovima, koje sam još radio za diplomskim, kao rad za diplomskim, napravio sam planove za otvaranje i napravio dinamiku koja je trebala da postigne cilj da se za 3 godine dođe do rude i da počne proizvodnja. Radovi su trebali da počnu već negde kraj možda 58. godine, kad ja mislim da smo tada dobili jedan stari bager, još nije oprema je bila ugovorena, ali postoje onako isporuke. Malo duži, preselili jedan stari bager borski i jeste dosta dotrajao bio, ali nekako smo bili zadovoljni da počnemo sa nečim. Na našu sreću stigla su i prva 4 kamiona. Bušenje minskih bušotina je bilo sa jednom starom mašinama koje su se zatekle u magacinu, ne znam zašto, valjda po nekoj raspodeli su rudnik, pa su postali, još dok su rudnik bio na istražnim radovima, tamo nisu mogli da budu upotrebljene. Ali su to mašine vrlo malo kapaciteta, recimo prečnici bušotina, negde da su imale samo lipo ili 20, 25 mm, 30 mm, što je nedovoljno bilo za velike mašine, za velike miniranje, koje treba da izvede masu za te velike gutvorne mašine. No dobro, mi smo se snalazili na neki način, koristili smo sve što smo mogli i znali, samo da počne da se radi. Vremenom je dolazila mehanizacija, došli prvi bager, došle još kamiona, došla je prva bušelica, ali nažalost buldozeri su kasnili, a buldozera rad se teško održava, to je pomoćna mašina, i pošto smo mi jalovinu morali sipali u te provalije oko rudnika, kao što je Šaška reka, kao što je Mali Pek. Prvo je korišćena Šaška reka, poznata po sasima. A sasi su bili stari rudari u vreme Nevanjića. Znači da se i tada tu radilo. To je ovako usput rečeno. Izabrali smo 4 vozača koji su bili visoko kvalifikovani vozači sa diplomama. Imali su takozvanu D kategoriju, što je najviše u vožnji, to je za vožnju autobusa, vožnju ljudi. I računali smo da su to sad ljudi koji će moći da vidi. Ne mogu da se s imena svih setim. Znam da se jedan zvao Desimir, drugi Pavle,
Ujka Paja ili Čika Paja, ne znam kako su ga zvali. Bio je stariji malo čovjek, svi su oni bili malo stariji. Treći je bio verovatno Rade Crnogorac, čini mi se. A četvrtoga ne mogu da se setim. Sad, šta se događalo? Kamion treba da se dođe do tamo 10 kipa, da se okrene i u rikverc da pođe do ivice te provalije, da podigne korpu i da istrese materijal. Međutim, neki od njih nisu, jedan od njih, valjda nije smeo da priđe blizu. I onda mi iz kipa na 10 metara dalje odio, šta da radim, jeste, nema buldozera koji bi to gurali. I sada molim ga, ajde bre, pre kako ovi drugi prilaze. Ne smem, upravniče, ne smem. Ja se naljutim, silazim iz kamiona, čovjek siđe, ja uđem u kamion. Ni sam nisam bio svestan toga, ali na čovjeku levog tu, što ja znam sva što može da uradi. Uključi kamion, doteram do ivice, zakočim, izbacim iz brzine, podignem ručnu ručicu za dizanje korpe, izručim, spustim korpu, krenem 10 metara, izađem i kaže, vozi. Da je isto posle, kaže, ali nas kaže, posrame ovaj upravnik. Ali sad, šta je se dogodilo? Ja nikad u vozilu nisam ni jedno imao volan. Od putničkog nikad. Ja sam prvi put ušao u vozilu taj teški kamion i uzeo volan u ruke. Nećete verovati, ali je istina. Ali, šta je, ja sam svaku mašinu koja je dolazila i taj teški kamion je proučavao. Ja sam u glavi imao sve. On je imao 10 brzina. 5 sa reduktorom, još 5. Pa rikverc, pa ova za ručne kočnice bi imali izvrsne, znači nema promašaja koje čovjek i ole malo pažljivi zna. Eto, to se dovode, to je jedan interesantan podatak. E sada se vratim, i tako je sada počelo sve više da pristiže opreme i onda se počeli smo da hvatamo dinamiku otkopavanja te jalovine. I to je trajalo otprilike godinu, Boga mi više, možda i godinu i po dana. Ali još smo daleko od rude. Znači ja sad imam plano i pratim. I idem po planu. Znači ne zakašljavam. Pogotovo sad kad je došla oprema, uključili smo i rad u 3 smene. I to je lepo napredovalo. I sad dogodi se, jednog dana dođe direktor kod mene na kop. Kaže, slušaj sad se. Kaže, kad će ta tvoja ruda da se pojavi? Rekao, direktor je nije moja, nego i tvoja i moja. Kaže, ja ne mogu da stanem živ u Beogradu. Svi kažu, to je promašaj, nema tamo rude. Vidite, evo godinu i po dana se tamo čačka, ne možda nema rude. I kaže, ja ne znam šta ću da radim. Jer možeš ti to da ubrzaš? E sada, znači, sad treba da menjam cijel taj program. Nije to teško, ali taman sam uhvatio zalet, ritam jedan proizvodni, sad treba da to menjam, da preseljavam opremu. Ima partija gde se može brže da stigne do rude, ali i flotacija se gradi. Još mi ti objekte nisu bili gotovi za drobljenje rude i tako dalje. Ja sad tu je ova sličica, zato sam izdvojio da pogledate. To je taj tim kod direktora. Tu sam ja, vidite da ruka mi je na planovima na stolu i objašnjavam koje znači ja sam tu sada morao, tu je direktor, tu je tehnički direktor, tu je tehnički direktor, odnosno pored mene prvi je ovaj Toma Kaluđerović, nažalost što je juče umro, pa je tehnički direktor, pa je na čelu direktor, pa je s njegove desne strane Salko Šalaka, finansijski direktor, i ovo je građevinski inženjer, vrstan građevinski inženjer, Torgašov, ja mislim se zvao Nikola Torgašov, koji danas, ja mislim da je i on u penziji. I sad ja objašnjavam tu planove po kojima radim i kad očekujem da stignemo do rude prema geološkim prognoziranjima. I sada Bizja kaže, to mora da se skrati vreme i ti to sada prepravljaj kako znaš.
i naravno da sam prepravio onda planove. Orijentisao se tamo gde smo znali, sa geolozima smo utvrdili gde oni očekuju da će manje biti raskrike to. Negde nije bilo možda ni puni 15 metara, ali boga mi nije bilo niže, nigde od 10-12 metara, pa išlo je do 20-25 metara. I za, možda, nećete veriti, za jedno 6 meseci došli smo do rude. I ja zovnem direktor i kaži direktor. Do vaše rude. Dođi da vidiš ovu moju rudu. On dođe, bok te, znaš, on je kako imao jedan izraz, neću da pred gospođom da kažem, da opsujem. Svaka čast, znaš, i to moramo i da proslavimo, naravno, uvek smo se skupljali posle da proslavimo svaki uspeh. I sada se vratim na vreme pripreme, govorim sam o tim pripremama tehničkim, ali priprema ljudi, priprema kadrove za novu tehnologiju bilo izuzetno važno. Malo je ko od nas znao nešto više o toj tehnologiji. Vidite kako su se sporili ovi starci oko te tehnologije. Da ne pričam dokle su neki išli da se vratimo na neku opremu iz 35. godine i tako dalje. No dobro. I sad je, mi smo mogli mi rudari da obučavamo, inženjeri da obučavamo bageriste, bušače, za kamione, to je šoferski posao. Nije neka posebna obuka trebala, sve što su kamiončine, treba ljudi da prihvate vremenom te dimenzije u kojima se nalaze, da se te dimenzije savladaju. Mogu da kažem, mi smo im tada, kad su počeli da rade, davali uvek jednog radnika kod istovara da prisustvuje, ali ne kod isto nego kod utovara zapravo. Da se lepo udene kod bagera, da može bager lepo da dohvata, da ga puni. Dok nisu navikli, jer mora kroz spoljna ogledala da nišani, da tako kažem. Jer nema onaj zadnji retrovizor, jer je tu korpa iza. Čak smo imali jedan nesretan slučaj, nažalost, jedan momak izgažen tako. Koji je bio, i to je, da kažem, jedini, koliko se sećam, nesretni slučaj da smo imali. I to je velika katastrofa bila za nas, da nam čovjek strada, naravno, u toj situaciji. Vremenom su postali bespotrebni, kad su šoferi, toliko su se uhodali da su u milimetar posle dolazili ispod bager, tačno, u milimetar. I svi su se čudili posle kako toliko kamion može da dođe tako u milimetar. Znači, to je ta sada vežba. E sada, znači, mi smo za bageriste i bušače teoretske kurse držali, jer smo teoriju već znali iz fakulteta. I to su nekoliko teorija za bušenje, a za utovar, bageri su bageri, to su logične teorije, mada ima utovarjači, pa ne znam, različite i druge sprave, sredstva. To je pokojni Žikić, koji je tu bio moj pomoćnik, inženjer koji nije živ, isto on je jedan od direktora Majdanpeka pre mene, ja sam njega nasledio posle. I on je držao kurseve o miniranju, minere smo spremali, jer to nisu naučili da rade u jami sa malim prečnicima, da ovo sad treba dođu u prečnici 156 mm, znači preko 15 cm, vertikalni, sa dubinom od 17 m, treba da se spušta eksploziv dole i da se ne događaju nezgodni nasrećnika, nismo imali neki događaj sa minerima. Ali tada je važilo pravilo, još ja mislim da je to pravilo iz tih policijskih i rudarskih propisa pre Drugog svjetskog rata, da mineri moraju da se provjeravaju dva puta godišnje. I mi smo to isto se držali i dva puta godišnje su mineri morali da dođu na test jedan. I hvala Bogu, to je sve tako lepo prošlo. Imalo je drugih udesa nekih sa strujom i šta ja znam, ali to su nepažnje lične bile. Onda smo imali opet sreću sa borom, pa smo poslali na obuku u bor s bageriste,
jer su to slični bageri, oni su malo veće kapaciteta bili, upravljanje sve S-komande su slične. I bušače, iako im to ništa nije bilo od pomoći te bušilice, ali bar da se vide kako treba da izgledaju te bušotine, kako će se minirati, kako će se eksplozije ispuštati sa minerima i tako dalje. Kad su se vratili, onda su još morali da polažu, ajde da tako kažem, to je provera toga šta su oni naučili u usaglašavanje sa teorijom koju su dobijali od nas. Tako da smo već te ljude pripremili. To su naravno izabrani mlađi ljudi bili. I mogu da kažem da smo imali najbolje ekipe tih radnika koje smo tada odabrali, koje smo tu niz pripremili. Imalo je problema kad se menjao sistem bušenja. A to je kad je počela druga faza. Onda smo počeli da menjali te teške bušilice sa onim rotacionim, znači drugi sistem bušenja. Sad ovo je jedan intermeco koji pričam, to što je opet vezan za obuku. Ja sam tada bio u Boru već, mašina je bila naručena jedna, još dok sam bio u Majdanpeku i bio je tehnički direktor Arsen Ristić. Ja sam otišao, oni su ostali. Nažalost, nisu obučili te majstore, nego su račali kako su radili na ovim velikim drill masterima, znači na ovim to su čak malo su veće mašine i veći su prečnici, ovo su, kao sam rekao, 156, ovo su, ne znam koju smo uzeli, 220 i 300. Da li smo odmah uzeli 300, kad nije su imali sigurno ove veće, ali mislim, principi su isti. I nisu obučili te ljude. Ja sam bio u Boru, bio sam direktor rudnika Bor tada. I čujem kako psuju onoga koja je nabavio te mašine, ili šta ja znam. I ja sad čudim zašto da psuju, pa to su mašine skoro automatske, recimo, ne treba ništa, mnogo su jednostavnije od ovih sa kojima su oni radili. Znači, niko im nije pokazao. Za one prve mi smo imali američkog instruktora koja je firma postala, koji obučavao te naše, ali su dobro, to je perkusivno, to udarno bušnje sa uvećim razvorima, što je bilo, mislim, prihvatljivije ovim majstorima, jer su to isto sa onim malim čekićima, isto je princip. I onda ja sednem u kole i dođem u Majdanpek i pravo na kopu. Dođem od mašine, popnem se u kabinu, majstore, kako ide? Počne on opet da grdi, da psuje. Rekao je, sad možeš mene u oči da psuješ i da grdiš, ja sam taj. Pa što si direktor sad? Ne, nije, uvek su me zvali upravnik, dok ja sam za njih ostao upravnik do kraja. Što si upravnik, vidiš kako je to skalamerija? Rekao, ja ti pokažem kako je to skalamerija. Hajde, molim te, skloni se. I počnem prvo teoriju da mu kažem to, aj sad nam je pričavamo teoriju, to je princip pritisak i broj obrtaja, to se reguliše. Reguliše se pritisak koji može onoliko koliko je mašina, prednji deo mašine, kad se osloni toliki pritisak može, a to su teške mašine, preko 30 tona, 40 tona. I brzinu rotacije menjam. Rekao je, sad vidiš, jedna komanda je za rotaciju, druga je za pritisak. Mašina će sama da ti kaže kako ćeš ovaj model da izabereš, jer princip je, kad ide u tvrđu stenu, treba veći pritisak, manja rotacija i obrnuto. I mašina počinje da menja zvuk. Ili se žali, ili tebe psuje što ne promeniš režim. I sad daj da vidimo. Evo sad da vidimo stenu, kako će mašina se ponaša. I kaže, ajde da idemo sa, ne znam kako je bila stena, ajde da idemo sa većim pritiskom. Jer možemo da pustimo rotacije, vidiš da počinje mašina da nas grdi, da kuka, da ja učem. Ajde, smanjimo brzinu. Sve dok osetiš jedan normalan zvuk mašine, ili kad imaš privatna kola, sad ne znam da li su tad imali, ti moraš da pratiš zvuk motora koga čuješ. A onda, ajde sada penjemo.
I tako su menjali, a posle, posle kad menja šipke, treba da nastavlja, to automatski ide, digne, pa ima ono automatski pomeri, pa dođe, pa zavrne glavom i tako dalje. I onda se ja tu se bavio jednu bušotinu, ajde sad da se preselimo, ma nije mi problem se obe, jer se oba ista u Senice, pa pomeri, pa voda podigne na hidraulik mašinu da izzrni veliše, nego ovo. Ja sada ja kažem, aj sad ja ću da ti regulišem, ja regulišem i dignem noge na pult, kao Amerikanac, znaš. I on gleda i mašina radi sama i ona vuče sama, dok se ne oseti da treba da se režim promeni. E sad neću da, da opsuje, kak šta je on opsuje od tada, kaže, da mu ne znam šta, a što neće kod mene, reko će i kod teba, sedi sa ti. Sednem i onda malo po malo. I tako se, to nije teška obuka, ne znam, čudi me zašto nisu to uradili.